sve najbolje. Momci, nekako moja praksa je, hajde stanite zajedno, da uvek razgovaramo zajedno, čisto da prokomentarišete i jednu i drugu stranu. Moj utisak, da nikad mirniji derbi nije bio, da nikad manje posla sudije nisu imale i da balkanski nikad čudniji nije bio nego danas u derbiju. Ajde, nešto najpre ti. Zašto čudniji? Kao da je u drugom poluvremenu izašla neka druga ekipa, ne balkanski koji je bio u prvom poluvremenu, kada smo posle nekih uvodnih 10-15 minuta i inicijative domaćina, kada se više igralo na našoj polovini, mislim da je ta druge dve trećine prvog poluvremena bila na našoj strani, da se igralo duboko na polovini, da smo imali neke otvorene šuteve koje nismo pogodili i ko zna kako i šta bi bilo da je bilo, ali međutim na našu nesreću to se nije dogodilo. Neke dogovori slučajnice nismo ispoštovali tokom drugog poluvremena i dogodilo se upravo ono što nam se događa u poslednjih par utakmica. A šta se događa nešto? Pa jednostavno nemamo dovoljan igrački kadar da bi neki izostanki izgleda pojedinih igrača koji su učinili okosnicu našeg tima ne možemo da nadoknadimo nekim drugim rešenjima. Pojedini igrači su se vratili iz povreda, Todorović je danas prvi put igrao posle ne znam koliko vremena, još uvek je rovit, nespreman. Imamo tu još povređenih koji su silom prilika morali na teren danas, ali to nije nikakvo opravdanje za ovih drugih 45 minuta. Posle prve greške koju smo načinili, znali smo odakle će nam pretiti te opasnosti, te lopte po dubini. Nismo reagovali kako treba, primili smo taj gol i onda je taj parametar koji ne možemo da rešimo u zadnjih nekoliko utakmica. Dakle, kad imamo negativan rezultat, tu je kraj, jednostavno nemamo dovoljno ni snage, ne mogu da kažem da se trenira dovoljno. Pa sada pojedina grupa igrača koja je u mogućnosti da dolazi, ona je tu, treniramo. Međutim, još jednom ponavljam, imali smo dosta problema, ne tražim nikakav alibi. Pobjeda gostujuće ekipe, domaćina je došla sasvim zasluđena ako pogledamo to drugo poluvreme. Ostaje nam žal i ostaje nam da radimo nešto u nastavku, da pokušamo da izađemo iz ove rezultatske, a boga mi i igračke krize. Samo jedan detalj, pitajući Bojana o tome. Slušam tebe, gledam sastav tima, i tvoj i njegov. Gledam, malo pre sam sa Sašom Mitićem razgovarao, otišao se 11 igrača, ima bolesnih, ljudi rade u jednoj i drugoj smeni, to i kod vas. Koliko može bude regularno ovo prvenstvo na takav način? Pa izgleda će biti regularno onoliko i da će biti na vrhu oni koji imaju, kako se to kaže, dužu klupu. Mi nismo u takvoj situaciji, sa 14-15 igrača za neku veću priču ne vidim, govorim za balkanski. Kažem vam još jednom, imali smo dosta problema i sa COVID-om, evo sad imamo još dvojicu pozitivnih igrača, a povrede je ono što nas prati od početka sezone i onda dolazi do izražaja mali taj fond igrača, ko bude se bolje snašao u toj nekoj situaciji, ko bude imao više sreće u pojedinim trenucima, on će biti tamo gde... Bežite iz onjeg dela tabele što pre. Pa ja se nadam da nećemo doći u toj situaciji da brinemo za nešto što nismo ni planirali ni i dalje verujem da ova ekipa može, treba nam jedan pozitivni rezultat. Pa, ja gledam igrače, gledam imena, to su fudbaleri koji imaju karijere. Pa došao jeste, Ivanov. Jeste, ja sam siguran da u dva meseca ne možemo da zaboravimo mi da igramo fudbal koji smo već igrali i beležili dobre rezultate. Ja se nadam da će prva naredna utakmica doneti pre svega pozitivan rezultat i onda da će to, znači, naćemo kroz taj pozitivan rezultat i pronaći neku snagu da napravimo i pomak i da idemo nekim putem kroz prvenstvo koje mi želimo. Nešto glavu gore. Očekujem pobedu već na sledećoj utakmici. Hvala na glavu gore. Još jednom čestitke domaćinu na fer korektnoj borbi i na zasluženoj pobedi na kraju.